Samo cigare od moje drugarice nemoj da trošiš. Sebi kupi cigare. Cigare od moje drugarice nemoj da trošiš. Od mojih prijatelja nemoj da trošiš cigare. Kupi sebi ili nek ti pomognu prijatelji. Ajde, paljba. Rekla sam ti, crni sobranje. Moju hranu, moje stvari, moje pare nemoj da trošiš. Nemoj da ulaziš u komunikaciju, sa mnom poslije imaš svoje. Ja ne ulazim s tobom u komunikaciju, samo sam ti rekla, moje cigare nemoj da diraš. Svoje kupi, doviđenja prijatelj. Volim te. Ma puš... Ma volim te. Voliš ti. Ma boli me. Tako je više, Ljubo, baš Marko, baš mi se znaš, nisam ja potrčko niči. Će on mene tu kao, ne možeš ovo, ne možeš ono, ja ovako, ja onako, gore, dole, bo, alo, dečko. Alo, da sam, ne da sam se poljubila s tobom, da sam imala seks s tobom ovdje na stolu, nećeš se tako ponašati prema meni. A nisam ja jadnica neka koju će neko da uništim ovamo sve što sam imala, ja se ni ovaj odnos neću vratiti. Ne pada mi na pamet. Ali ti ćeš meni da postavljaš kao uslove. S kim ću ja da se družim? Ne mogu da pričam s Demirom, ne mogu s ovim, ne mogu s onim, zato što ti kao nisi dobar ili što osjetiš kod nekog nešto. Sve što može dogovor. Ali uslovi... Dogovoriš se lepo. Nema uslova nikakvih. Lepo se dogovorite, pričate. Meni uslove niko neće postaviti.